Sada već davnih 1989. godine dobila je Zlatnu arenu u Puli za najbolju žensku ulogu za lik u filmu Kudus. Pre 25 godina spakovala kofer, odselila se za Ameriku kod supruga Uliksa Fehmiua. Poslednjih godina volili smo je u serijama Na terapiji i u Sinđelićima. Ovoga jutra u naš studio dolazi sa novim nagradama i priznanjima i to ni manje ni više nego sa ovogodišnjeg 69. filmskog festivala u Berlinu, gde je premijerno prikazan njen film Šavovi. Snežana Bogdanović o tom filmu tumači glavnu ulogu i zato je naša gošća. Poštovanje, kako ste? Dobro, dobro, kako ste vi? Hvala. Hvala, izvolite, sedite. Izvolite. I sve čestitke i za film i za nastup. Tamo jeste zadovoljni? Bilo sve onako kako ste želeli da bude? Pa jeste, znate šta, mi smo jako... Mi smo bili jedna jako srećna ekipa. Mi smo pre svega bili srećni zato što smo uopšte ušli na Berlinski festival. Jel? To je velika, već to je velika stvar. Jeste, zato što znamo koliko malo filmova se godišnje snimi kod nas. I hiljade filmova konkurišu svake godine na Berlinskom festivalu, kao i na Kanu i Veneciji. Znači, a kako to ide? Znači, film mora da konkuriše? Apsolutno. Producent znači mora da... pošalje svoj film. I sad tu ima nekoliko, naravno, da kažem, procedura. Znači, tu upravo mora neki širi krug ljudi da vidi, pa onda se to sužava do onih koji odlučuju. Do onih koji odlučuju. Mi smo imali tu sreću da su naš film od samog starta voleli. I da, kažem vam, mi smo bili presrećni što smo uopšte ušli u Berlin. A onda sve ovo što se dogodilo kasnije, znači, sve ove dve nagrade koje smo dobili su samo dodatak na sve to. Da. Na koji način ste se pripremali za ulogu? Da li ste bili u kontaktu sa nekom od majki koje veruju da su im deca oduzeta po rođenju? Pa ja sam jako u prvoj fazi, još dok je skript bio u razvoju, ušla u celu tu priču. Miša Terzić, reditelj, je u stvari sasvim slučajno upoznao gospođu Drinku Radonjić, kod koje je on, ona je jedna krojačica, ima svoj mali salon tu u Beogradu i on je kod nje skraćivao svoje pantalone ili tako nešto i sasvim slučajno je čuo za njenu priču. I onda je napravio intervju sa njom u dokumentarnoj formi i nakon toga vrlo brzo je poslao meni ja to da pogledam. Ja sam bila fascinirana tom pričom, tom ženom i naravno nisam ni jednog trenutka razmišljala. Zašto? Čime? Tačno. Pa znate šta, to je jedna od onih priča koja vas apsolutno zaustavi. Krenete da razmišljate o njenoj sudbini, krenete da razmišljate o sebi, o zašto smo tu, šta se dešava. To je jedna od priča koja vas stvarno pomeri kad čujete. Ja sam se spojila s tom pričom pre svega i kao majka, jer pomislila sam kako bih se ja osjećala u situaciji toj, da se meni tako nešto dogodilo. Znači, apsolutno njena snaga, njena inteligencija, njena upornost, nemanje straha, sve te osobine su apsolutno fascinantne, da je jedna žena uspela toliko godina da se bori sa jednim sistemom, sa nekim mrakom oko sebe i da na kraju krajeva ne dođe do konačnog rešenja, ali da eto, dođe do nekog razrešenja svojih sumnji. Posebno tamo je publika i kritika je potencirala i posebno hvalila vaš umetnički izraz u ovom filmu. Koliko je on bio oplemenjen upravo ovom emocijom i ovim razlozima koje ste naveli sada? A koliko je to s druge strane posao? Vi ste to po struci, to pa, vam je... Znate šta, nije svaki posao posao. Vi kao glumac imate veliku slobodu kad radite karaktere iz literature, kad kreirate karakter koji je, imate jednu slobodu i širinu da radite šta hoćete. Međutim, kad imate ispred sebe živu osobu, onda imate jednu veliku odgovornost da na pravi način ispričate njenu priču i da svojim glumačkim sredstvima u stvari dočarate njen život, približite publici, a istovremeno kad upoznate osobu, ja sam Drinku upoznala, ja sam se s njom jako puno družila, ona je u stvari kreator ove uloge. Ja sam htela da ona bude, da moj glumački
karakter koji sam kreirala bude što bliži njoj. I ovaj, znači, ja sam nju provodila vreme sa njom u njenom krojačkom salonu. Ja sam, ona mene naučila da šijem. Ja sam htela da se ona osjeća dobro sa mnom, da mi poveruje. Nijednog trenutka nisam želela da povredim tu ženu na bilo koji način svojom interpretacijom ili svojim viđenjem nje. Tako da je to veoma suptilan proces, veoma delikatan. I ja sam srećna da se to, eto, završilo tako da vidjet ćemo. Mislim, da li zbog njenog posla se film zove, kako se i zove, Šavovi, ili zato što mi tako pucamo po šavovima ili na šavovi spajaju? Da, šta? To je na vama da otkrijete posle premijere. Šta vi kažete? Ja mislim da je ona spajala sve te male krpice, te šavove, sve te male priče kao neku malu slagalicu i da bi došla do nekih saznanja, do neke istine koja je neophodna. Premijera će biti 1. marta u okviru 47. festa. 14. marta film počinje, kako se to kaže, bioskopski život. Jeste. Ovde kod nas. Pred premijeru, da li je neka posebna trema kada je premijera ovde kod nas? Ovo je veće od Berlina. Pa ja mislim, mi smo u Berlinu imali 4 projekcije koje su potpuno bile rasprodate. Tako da mi smo stvarno bili onako prijatno iznenađeni i ta naša druga nagrada, koja je stvari nagrada publike, je isto fantastična nagrada, znači, koja nije samo kritički osvrt na film, nego govori o potencijalu našeg filma i o mogućnosti da on stvarno zaživi u bioskopima. Tako da ja se nadam da ćemo posle ove premijere na festu 14. bioskopa, da će film stvarno imati svoj život u bioskopima. I kako bih rekla, ovaj film je specifičan i da je još jedan način, znači jeste ta priča i sve to čime se mi bavimo, ali je nekakav dokaz da kad se uhvatite neke stvari ozbiljno i zaista ozbiljno priđete temi i posvetite se tome i radite maksimalno, da je uspeh izvestan. Šta ste još prepoznali u toj ženi o kojoj govorite od početka našeg razgovora, koja to radi tako svojim rukama? Ste negde vidjeli sebe i vaš taj biznis u Americi pekarski? Vi to isto tako se to radi? To je taj najlepši zanat, vaš još lepo i miriše. Jes. Ja bih voljela da to čime se bavimo, da kad bih ja to umela, moram da budem iskrena. Dobro, da. Ne umem ja baš sama taj hleb da napravim koji pravimo tamo. Ali ne, u svakom, ta kreativna strana u poslu je nešto što je moja spona, što je moja Juliksova spona bila u Americi. Taj kreativni deo, to kreiranje tog hleba i mogućnosti koje jedan običan proces brašno i voda vam pružaju. Šta sve od toga može da se napravi? A čekajte, gde živite vi sada? Gde ste? Jeste vi ovde u Americi na relaciji Beograd-Njujork? Mi smo i tamo i ovde. Mi živimo u Njujorku, da, ali ali vraćamo se ovde i sve češće se vraćamo i sve više, jer naše dete već odraslo i mi eto sad imamo mnogo više mogućnosti da dolazimo ovde i radimo više nego što smo to u prošlosti. Mnogi vam zavide, vi to znate, kažu pa on živi u Americi, to je tamo. Ono je stvarilo taj američki san, to je tamo sve idealno, bar sudeći po serijama i filmovima američkim. Kako je živjeti u Njujorku? To možda stvari tako. Svaki put ima svoje, kako da kažem, pozitivne i negativne stvari. Mi smo otišli odavde, naročito ja, kad sam bila na nekom svom kreativnom, stvaralačkom vrhu, kad sam radila jako puno i pozorište i film i sve. I napustila sve to. To je bilo 94. Znači, to je bilo nekakvo odricanje od svega toga i taj put nije lak. Ja sam donela tu odluku i otišla zato što nisam mogla drugu, nisam nikad zamerala onima koji su ostali, ali to je bila moja lična odluka i moj neki komentar na život i na sistem i na sve što se tada dešavalo i na taj rat. Tako da nije tako jednostavno kao što se čini kad se kaže, mada mi smo zadovoljni svojim životom. Kreirali smo neki taj mikrokosmos, neki svoj. I čini mi se da smo naučili da se život na velikoj skali ne može menjati, ali na maloj da može. I tekako. Na bolje.
Hoćete raditi nešto ovde sad, da li ima nekih poziva za neki projekat, bar u ovoj godini? Da, pa, nešto dešava, ne, što ne znamo? Ne znam za ovu godinu. Sad sam skoro završila još jedan film u Sarajevu. To je film Sin, rediteljke Ine Stanović. Tako da je on sad u završnoj fazi montaže. Sad to je nešto što dolazi posle ovog, pa idemo po redu vidjeti. Snežana Bogdanović, naša ambasadorka u Sjedinjenim državama. Hvala. Hvala vam. Hvala vam i sve čestitke zbog ovih lepih komentara iz Berlina.